Stigli smo i do dela emisije koji je rezervisan za muziku. Naša gošća je Jelena Spirić, profesor solo pevanja u muzičkoj školi u Kosovskoj Mitrovici. Ona je jedan od retkih pevača koji od zaborava čuva nasleđe i pesme sa Kosova i Metohije. Ovom vrstom muzike se bavi od malena, a završila je i muzičku akademiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Snimili ste 4 pesme kao trajne snimke za Radio Beograd. Koje su? To su pesme Aj, beli lice, prizrenka devojka, Karanfile cveće moje, Po potoku sitna riba, jedna jako stara pesma koju šira javnost možda čak i ne poznaje, i pesma Po polju cvete šaren cvet. Što ste baš njih odabrali? Koje su? Za mene je izazov da pevam pesme koje su onako malo zahtevnije i koje šira javnost nije imala prilike da čuje, tako da sam u fazi potražnje za takvim pesmama. Tako sam snimila za sada te 4 pesme, a u planu je i još. Nije mala stvar kada snimite tu vrstu trajnih snimaka za Radio Beograd? Pa nije, verujte. To je za mene prvo velika čast i zadovoljstvo. Nekada je bilo samo vrlo teško doći do jedne takve prilike. Sada, eto, zahvaljujući ljudima koji imaju sluha da prepoznaju kvalitet i na sreću nas koji se trudimo da očuvamo tradiciju, ja sam tako stupila u kontakt sa gospođom Merimom Njegomir. Ona je čula neke moje snimke i dobila sam priliku da snimim za sada te 4 pesme. I moram da napomenem da sam naišla na jako lepu saradnju kako sa gospođom Merimom, tako i sa gospodinom Vladom Panovićem i čitavim orkestrom Radio Beograda. Kako su planovi za ovu godinu? Pa planovi da, eto, snimim još nekoliko pesama, a za nešto više vidjet ćemo o tom potom. Šta ste pripremili za gledalce jutarnjeg programa? Ovoga jutra ćete čuti Karanfile cveće moje, jedna od mojih omiljenih pesama. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Ja vas molim da polako pređete sada na ovaj deo koji jeste rezervisan za izvođače. Vi ste gledali jutarnji program. Sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. A najzanimljivije detalje ove emisije pogledajte na kanalu BGD TV1. Hvala vam još jednom na pažnju ovog jutra i doviđenja.